Poštovani gledalci, dobar dan i srećan vam badnji dan. Nadam se da su sve pripreme na vreme urađene i da su sada samo doterivanja važna za sutrašnji veliki praznik Božić. A mi ćemo po običaju koje kude po Srbiji, što onomad reče Karađorđe, a ja to malo pridodah greškom Milošu. Ali dobro, oni su naši, dakle Karađorđeva uzrečica, da krenemo koje kude po Srbiji, a možda malo i šire. Prvo Šumadija. Mir Boži, Hristos se rodi. Va, istina se rodi. Radiše Urošević, stiže nam iz Kragujevca i nadam se da si se ti pripremio sve za večeras, badnje veče. Da, uvek spreman, sve ono po protokolu kako sleduje po našim srpskim običajima, zna se badnjak i sve ostalo što ide da obradimo pre svega dečicu. Tako je. I to je najveseliji praznik kod nas i da mi to proslavimo na taj način što ćemo zapevati odmah, je li tako? Slažem se. Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Vićentijevića i Radiša Urošević. Izvolite. Svake noći sanja staze zavičaja mog, odavno sam otišao iz sela, pa me budi zove ti sva i majčina suza vrela, pa me budi zove ti sva i majčina suza vrela. Da sviram, devojke da biram, ostanošnja zavičajna, nenošena. Ostade mi ljubav prva, neprošena. A mogo sam da kosim i nošnju da nosim, ferulicu da sviram, devojke da biram, ostanošnja zavičajna, nenošena. I sve mi se usnuči ni da ću jednom kući doći. I sve mi se usnuči ni da ću jednom kući doći. A mogu sam da kosim i nošnju da nosim, ulicu da sviram, devojke da biram, osta nošnja zavičajna. Da sviram, devojke da biram, ostanošnja zavičajna, nenošena. Ostade mi ljubav prva, neprošena. Potrošik mladalačke snove i ceo mi život stade u stihove pesme ove. I ceo mi život stade u stihove pesme ove. A mogo sam da kosim i noć
Hvala ti lepo, Radiša. Hvala ti lepo, Radiša. Još jedan aplauz, molim vas. Mnogi Radišu zovu šumadijski Pavaroti. Ja to zato što sam proveo novu godinu u Italiji, pa sam malo osvežio ta znanja, pa mi to pade na pamet. Pripremamo se za svečani doček Božića, večeras Badnje veče. I moje gošće su iz Home Plusa, da malo popričamo, Mirjana, o tome kako treba dekorisati sto za ovu veliku svečanost. Dobar dan, Žiko, želim vama. Hvala što ste nas opet ugostili. Ono što je važno za božićni praznik, koji je najradosniji, svi to znamo, jeste da ispoštujemo tradiciju, ali u isto vreme možemo da koristimo i eto tako neke detalje. U toku emisije će to, do kraja emisije će to izgledati onako kako treba i nadam se da će se dopasti vašim gledalcima. Vi ste dosta, Aleksandra, ovog inventara doneli, nadam se da ćete ostaviti nešto mesta i da stavimo nešto, da probamo, da neke ukuse božićne probamo, jer imamo tu neke goste koji su doneli lepu i ukusnu hranu. Dobrodošli. Jesmo i pokušat ćemo najšarmantnije da pokažemo gledalcima kako da naprave svoju trpezu božanstvenu za Božić. Odlično. Merima Njegomir je naša gošća danas. I koliko je Merima važno da za praznike uopšte tako sto bude svečan, lep, da... Pretpostavljam da to mnogo znači za okupljanje porodice i prijatelja. I kod malobrojne i kod višečlane porodice da se okupimo, da budemo zajedno. Kažu neki da bi trebalo to svake nedelje, ali evo da iskoristimo s obzirom da svi smo na nekim raznim stranama radimo, ali bar za Božić, za Uskrs, za Badnje veče i za sve te praznike tradicionalne koje moramo poštovati i jednostavno sačuvati ono što smo nasledili od naših, preneti našoj deci. Mislim da je to važno. U tradiciji našoj su i gusle i bez gusala naši ljudi i u svetu ne mogu. A kaže da najveće udruženje guslara na svetu je u Kanadi. A o tome nam priča naš Aleksandar. Aleksandre, Žigiću, pojavi se. Žiko, u društvenoj sali Srpske pravoslavne crkve Svete Trojice ovde u Kitcheneru, Ontariju, u Kanadi, održana je proslava 20 godina rada guslarskog društva Filip Višnjić. Organizatori kažu da je ovo mesto, Kitchener, inače grad, sa najvećim brojem guslara u Severnoj Americi. Uz domaćina se nastupila i društva iz Čikaga i Toronta. Program je počeo nastupom hora Sveti Roman Melod, koji deluje upravo pri ovoj crkvi. Pa naš hor, moj hor ovde pri crkvi radi već evo sad nekih 17 godina, 18 godina i ima nas nekde oko 30 članova i naš glavni posao je da odgovaramo liturgiju svake nedelje, odgovaramo na Hristovim i Bogorodičnim i ostalim praznicima. Uz to nastupamo na koncertima ovde u našem kraju pri Južnom Ontariju. Potešku događaju dao je i protojerej Stavrofor Dragomir Ninković, starešina hrama. Tako da su mnogi, pogotovo naša braća i sestre sa područja Sarajeva, Romanijskog regiona, Goražda, a i drugih dijelova Hercegovine, prvenstveno čak i Srbije, Vojvodine, došle ovde ove krajeve, naselili se ovde i prišli u ovom svetom hramu. Ovaj sveti hram također nije puno star, tek 27 godina kako ovaj hram izgrađen, ali ljudi ovde su naselili se još mnogo prije. Tada je bilo stanje u našoj crkvi mnogo teže nego što je danas. Guslari u Kitcheneru ističu sa ponosom da je to grad sa najviše guslara u Severnoj Americi. Imali smo tu dosta izvorni guslarski predstavnika, tako da sam mnogo zadovoljni. Ja sam isto organizator svega ovoga ovdje u Kitcheneru i osnivač sam ovog društva, tako sa svim mojim ovim jaranima i prijateljima. Oktobra mjeseca 1997. godine, u onome vremenu kad je veliki broj Srba dolazilo iz otadžbine, došao je nekoliko guslara, među prvim je došao Mladen Stojanović i bio inicijator da se napravi guslarsko društvo Filip Višnjić, tako da evo ove godine slavimo 20 godina postojanja guslarskog društva. Kitchener se inače nalazi na široj teritoriji Toronta, jedan je od najvećih centara za Srbe u ovom delu Kanade, uz mesta kao što su Hamilton, Mississauga i naravno sam grad Toronto. Lepše,
Tako je sa guslarima, a sada kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić iz Plandišta. Moji gosti su Marko i Bojan, predsednik KUD-a i umetnički rukovodilac. Dobrodošli, mladići. Bolje vas našli. Da malo kažemo nešto o KUD-u. Ajde, prvo vi, Marko, kao predsednik. Prvo, poštovanje Žiko, Hristo se rodi svim vašim gledocima. Mi smo malo kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić iz Plandišta. Osnovani smo 2000. godine, znači ove godine mi slavimo naše punoletstvo, 18 godina. Molim, lep aplauz za ovaj jubilej. A šta umetnički rukovodilac može da nam kaže? Koje su to igre? Šta je to što je na vašem repertuaru? Na repertuaru kulturno-umetničkog društva imamo igre iz gotovo čitave Srbije. A danas ćemo se predstaviti delom koreografija igre iz Banata i delom koreografije igre iz Užica sa kojom smo ove prethodne godine osvojili srebrnu plaketu na pokrajinskom takmičenju Dece Vojvodine koje je održano u Bačkoj Topoli. Odlično, s obzirom da je Plandište u Banatu, počet ćemo sa igrama iz Banata, ali tako? Tako je. Kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić Plandište, pozdravite ih. Kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić iz Plandišta. A sada putujemo malo u svet. Idemo do Italije, do Napulja. Tamo na ekranu vidim jednog reportera, neverovatno liči na mene. Možda je on proveo novu godinu u Napulju. Izvolite, gospodine. Popeli smo se na vrh brda do tvrđave da bismo pogledali ceo lep Napulj. Tamo ga je natkrilio Vezuv. I tako Napulj živi uvek
sa pogledom na taj veliki i aktivan vulkan. Čarima Napulja nije odoleo ni slavni nemački pisac Goethe, koji je u Napulj stigao krajem februara 1787. godine i to je prema zapisima koje je ostavio bila ljubav na prvi pogled. Pred prirodnim lepotama ovog grada on pada u potpuni zanos, a pred životnim navikama temperamentnih Napolitanaca i sam počinje da se menja, a njegova nemačka racionalna duša da se omamljuje. U jednom od mnogih trenutaka ushićenja kaže: Napulj je raj, svako živi u nekoj vrsti pijanog samozaborava. Sa mnom je isto tako, jedva sam sebe prepoznajem i izgledam sebi kao drugi čovjek. Juče sam pomislio, ili si pre bio sišao sa uma, ili si to sada. Napulj je zaista pravi biser juga Italije. Cela kampanja, odnosno ova regija poznatija kao velika žitnica ili plodna zemlja, kako su Rimljani nazvali tokom celokupne istorije, jel te koliko je duga ovde u Napulju, je toliko specifična zato što znamo da je ovde nastala čuvena pizza Margarita, koja je i simbol ne samo cele Italije, već i najpoznatija pizza u svetu, a i pored toga Napulj je onako jedan, pomalo mogu slobodno reći, šašav grad. Imali ste to i vi, Žiko, priliku da vidite kako stvari funkcionišu u Napulju. Ovo je, mogu slobodno reći, najurbaniji grad Evrope, mnogo urbaniji, na primjer, nego od jednog Istanbula, gde je potpuni kolaps u saobraćaju, gde su ljudi onako veseli, podno vezuva žive, jel tako, vezovim diktira način života. Koliko je vezov onako pun energije, takvi su i njegovi ljudi. Velike pretnje tu, iznad njihovih glava, pa kad je tako, neka se živi. Da, apsolutno, nikad se ne zna. Ova planina na 1281 metar visine već miruje relativno dugo, jel tako? Tako da se kaže, samo je pitanje kada će se nešto desiti, jel tako, ovde. Tako da gotovo sve kuće u gradu imaju, na primjer, jednu ikonu Bogorodice koju direktno upiru prema Vezuvu kako bi, jel te, Bogorodica svojom energijom zaštitila ovaj grad. Zbog toga su i veoma pobožni i veoma sujeverni i svi su okrenuti prema svom glavnom bogu, odnosno prema ovoj planini koja diktira život ovde više od 2000 godina. Šta biste preporučili to, šta je najvažnije da vide, da ne propuste od turističkih atrakcija u samom Napulju? Da, ovako je. Pa Napulj ima, ukoliko verovatno gledalci nisu znali, kad kažemo Napulj, on nešto nije preterano poznati turistički grad u Italiji, jel tako? Napulj ima najveće istorijsko jezgro pod zaštitom UNESCO na svetu, preko 1700 hektara. To je sklop neverovatnih ulica, eto, imali ste priliku da vidite kako zapravo izgleda taj stari grad i gde se nalazi čuvena crkva Svetog Januarija, koji je poznat po tome što njegova krv ključa tokom određenih datuma tokom godine. Također, tu su nekoliko starih utvrđenja koje se mogu vidjeti i naravno čuveni vidikovac Posilipo, sa koga se pruža fenomenalna panorama na ceo grad i na Vezuv, odnosno na ceo zaliv oko grada Napulja. Kada ste već u Napulju, svakako je dobro znati da je on mesto rođenja pice. Naime, 1889. u restoranu nedaleko od Kraljevske palate picu je prvi put napravio jedan mladi kuvar, i to u čast posete kraljice od Savoje. Na testo, za koje sigurno nije ni sanjao da će jednog dana osvojiti svet, stavio je paradajz, bosiljak i mozzarelu, boje koje predstavljaju italijansku zastavu, a svoje kulinarsko delo nazvao je pizza Margareta. Danas je na zidu vrlo posjećenog restorana Brandi postavljena tabla kojom je obeležena stogodišnjica ovog najpopularnijeg italijanskog kulinarskog brenda. Napuljski metro ima 14 stanica, pretvorene su u podzemne umetničke galerije. U metrou posetioci sada mogu uživati u stalnim i privremenim umetničkim izložbama, kao i izlaganjima muzeja poput Napuljskog nacionalnog arheološkog muzeja, koji se nalazi iznad jedne od stanica, a u planu je da se posetiocima u budućnosti obezbede i besplatne knjige koje mogu čitati dok se voze ispod najvećeg urbanog centra Južne Italije. Koliko je vreme lepa, služilo nas je vreme ovih zimskih dana,
preko puta ste videli jedno od mondenskih ostrva, jedno od najskupljih ostrva na svetu, ostrvo Kapri, koje su još rimski imperatori izabrali za ostrvo gde će se odmarati i gde će graditi vile. Ne samo videli, nego i posetili. Šta je važno da kažemo o Kapriju još? Kapri kao jedno malo ostrvo je zaista onako ostrvo koje će vas možda donekle podsjetiti malo na Grčku, ali sa druge strane vi nećete tamo uživati u savršenstvu, jel tako? Uživat ćete u rustici, u mirisima, u cveću, u prelepim vilama, u dobroj kuhinji, naravno sa dobrom cenom, i imat ćete priliku ukoliko dođete u zimskih meseci da vidite kako ovaj grad funkcioniše i tokom zime, pošto je prepun turista, brojni poznati Italijani, modni kreatori, svi su dolazili sada oko nove godine, to imali smo prilike neki da vidimo kada smo posjetili Kapri, za svega 40 minuta od Napulja brzim brodom možemo stići do tamo. A i kultni Sorrento je tu blizu i dokažemo koju reč i o tome šta je tu najvažnije videti. Tako da, da, generalno Sorrento kao najpoznatije turističko mesto za odmor na svega nekih 60 km se nalazi od Napulja, na istoimenom poluostrvu je posebna priča. Posebno je nešto Napulj, totalno druga energija na Kapriju, a Sorrento je nešto posebno drugačije, to videli smo juče kada smo se prošetali do Sorrenta. Zaista je jedno fenomenalno mesto sa izvanrednom vegetacijom, sa fenomenalnim hotelima, sa fenomenalnim terasama odakle se pogled pruža na sve te vulkanske stene i na ceo zaliv, vam pruža nezaboravan odmor. Tako da, ko nije imao priliku da se kupa na svim tim vulkanskim plažama, idealna je prilika da se dođe u Sorrento i da se pored svega proba čuveni lemončelo, odnosno likjer od limuna koji se proizvodi ovde i on je jedinstven u svetu. I prošeta jednom divnom ulicom koja je trgovačka ulica gde ćete vidjeti limun od kilo i pa, tako? Tako je, vidjet ćete ogromne komade limuna i naravno najpoznatiji sladoled na svetu. Kažu Italijani, svako ima, svaki grad ima najpoznatiji sladoled na svetu, kažu da je najčuveniji u San Gimignano, ali eto ja sam razuverio naše turiste, imali su priliku da probaju sladoled u Napulju i čuveni sladoled koji se nalazi u Sorrento, koji se zove Primavera, koji je takođe jedan od najboljih sladoleda na svetu, više puta proglašavan. Trg imaju izuzetno lepi, zove se po njihovom velikom znamenitom čoveku. Da, čuveni Torquato Tasso ili čuveni srednjevekovni pisac koji je živeo u 16. veku, poznat je po tome što je neke stihove napisao i za čuvenu Cvetu Zuzorić. Ja predlažem obavezno da se svrati u kafanu muzej posvećen Karuzu. Naravno, i to obavezno, tako da treba doći ovde i minimum provesti nekih, sad me kažu za Napulj nije dovoljan jedan život, ali zaista treba odvojiti makar 5 dana i vidjeti sve ove lepote celokupnog ovog područja ovde. Eto, to je ta priča iz napuljskog kraja, a sada se ponovo vraćamo pesmi. Merima Njegomir je, kao što ste videli, gošća. Hoćemo nešto napolitansko ili ćemo nešto iz... Moglo bi i napolitansko, samo se nismo dogovorili, ali može. Da. To je Sorrento, divna pesma koju ja sam inače pevala, tako da... Ako ti kažeš, ja ću bar malo. Ajde, bar malo. Vedo mare quanto è bello, spira tanto sentimento, come tu chi tiene in mento, cascetato fai sunna. Bravo, Merima. A sada Narodni ansambl Radio Televizije Srbije, Siniša Vičentivić i Merima Njegomir. Izvolite. Zdravljamo, soj na pica, misli, zora je, a mana, misli, zora je.
Hvala lepo. Badnji je dan, pripremamo se za veliki praznik, sutrašnji Božić, a u to ime pevamo. Moji gosti su Mirjana Aleksić i Aleksandar Tirnanić. Dobrodošli. Dobro jutro. Bolje našli. Hvala. Dobro jutro. Čujem da ćete nam otpevati jednu lepu duetsku pesmu. Hoćemo, eto, radi smo. Predivna je pesma, čućete. Hvala. Izvolite uz narodni ansambl. Izvolite. Hvala. Jesi, lepa vam je pesma, super. Aleksandre, hoće li biti neka ploča, jesi nešto ozbiljno radio? Ja lep glas imaš, odlično pevaš. Hvala na komplimentu. Ja sam za sada snimio u RTS-u 4 trajna snimka. Nadam se da će ih biti još, pa kada se skupi dovoljan broj pesama, nadam se da ćemo izdati neki album. Zašto da? Ali čujem da učestvuješ i u ovoj našoj kultnoj emisiji 60 godina RTS-a, najlepše pesme za 60 godina. Ja se ne bavim muzikom profesionalno, bavim se muzikom, nažalost, samo iz hobija, ali mi je uvek čast kad me pozovu tako neke lepe emisije gde možemo da podržimo lepu narodnu muziku, da se razvija taj pravac i da se očuva naša kulturna baština i tako, to je to. Ti si iz Krnjeva, je tako? Mire iz Bogatića. Da, da. I stigla je nova pesma, čujem. Jeste stigla nova pesma, bukvalno stigla sinoć. Ovo je završena jer ste pozvali u Šarenicu, jeli? Ovo je pesma radio Bane Vasić, muziku i aranžman, tekst je radio Andrej Jakšić. Ja ih ovom prilikom puno pozdravljam i naravno pozdravljam moj Bogatić. To se podrazumeva, da, odmah. Aleksandre, da mi slušamo i da spremamo novu ploču. Izvoli. Thank you.
Mirjana Aleksić, nova pesma, hvala najlepše. Hvala vama. Mirjana, neću da te pitam za godine, ali znam da si ti odrastala uz RTS, uz crtane filmove, kasnije uz zbiljnije emisije i tako dalje. 60 godina je prošlo i mi ove godine obeležavamo 60 godina radiotelevizije Srbije. I sada ćemo one starije gledalce da podsjetimo kako je to bilo nekada dok su, kada je humor i zabavni program bio radili Mija i Čkalja, naši veliki humoristi. Evo priče koje nam pripremaju kolege iz Trezora. A sada, dragi gledalci, vidjet ćete... Komši, opet je to crklo. Izgleda da mu prokuo kilero. Đavo da ga nosi. Vreme je za remont. Što rekao moj stric, dok god ne eksplodira, nikad nije kasno. Izgleda mu crkla PCFMR 92. Aha, jel? A to kad crkne da puši, jel? Zavisi do anulacije. Aha, do anulacije. A vi se razumete u to? Moj stric je stručnjak za to, a ja samo gledam. Ili imate viljušku? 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 Imam, imam. Dajte, dajte viljušku. Pusi. Evo je. Dobro, izgleda će da izdržimo. Je li stalo? Aha. A, jesi vidi nešto? Miče. Pogledajte mi malo bolje. Neverovatno. Šta neverovatno? Valjarević. Valjarević na televiziji. Ma ne, brate, nego na vrati. Šefe! Bez panike. Spasili ste. Ko spasi? Zašto spasi? Spasili ste. Zašto? Čega spasite? Čega spasite? Gde gori? Nikde ne gori, gori povređeni. Nema povređeni. Niko ne gori. Niko ne gori. Mikanoviću. Mikanović. Šuljak. Šukunjević. Šukunjević. Pa ljudi, pa znate kako smo se brinuli nema za vas, naročito ja. Nema pa za nas. Zašto se brinuli? Dim. Sudje Dim. Ja sam ga prvi pomirio. I pomislik, zar takva dva čoveka da stradaju? Takva je. Dva lava, preduseću, dva tigra, dve muve, dve grtice. Gde gori? Ne gori nigde, nigde ne gori. Ne gori, ne gori. Ja sam pomirisao da gori. Ne, ja sam osjetio prvi. Ne, ne, ja sam popravljao televizor pa se puši. Bravo. Kako se zabavljate? Vaš provod, to je naša briga. A sada jedno važno obaveštenje za sve gledalce večerašnjeg programa. Kako? Pardon. Televizija nagrađuje najsrećnijeg među vama. Ko je najsrećniji? Ko je? Pažnja, poziva se TV pretplatnik koji je večeras u svom prijemniku našao beloga zeca, pa ste ponavljam, belog. Belog? Njemu ćemo ispuniti tri želje. Indija, Honolulu, Havaj, automobil, jahta, tranzistor, komšija. Odaberite sami. Ko večeras? Komšija, to je on imao belog zeca, komšija. Šukuljeviću, to je on. Šukuljeviću, ti na ko večeras ima beloga zeca, taj ima sve. Čekaj malo. To je on, ipak je on. Komšija, on je. On je, idi, mać. Odi ti kod tvojeg zika Šukuljevića. Brzo pomislite dve želje. Ja on ne znam prošto sada pomislite. Dajte, smislite nešto. Imate jednu želju, drugu želju imam ja, a treću ćemo zajednič. A treću ćemo, Bože, sve mi neke gluposti padaju na pamet. Volio bi sad recimo da budem indijski fakir. To je naša nova rubrika u emisiji Žikina šarenica. Podsjećamo se zanimljivih detalja iz zabavnog programa tokom proteklih 60 godina. A molim jedan sada aplauz veliki za frulaša u narodnom ansamblu Vasu Petrovića, kome je danas rođendan. I kad mu je rođendan, onda da mi uz njegovu frulu započnemo jedan mini koncert koji smo pripremili za današnji badnji dan. Vaso, izvoli. Thank you.
ti je srećan rođendan i da znaš da su se tvoje kolege odlučile da ti kupe novu frulu, kažu bolju. Vidjet ćemo. E, odlično. A sada da nastavi Aleksandar Tirnanić. Kako beše ova pesma koja je stigla iz Krnjeva? Tako je. Pesmu Ljubav i srce more napisao Miodrag Todorović Krnjevac i ja sam ponosan da mogu da pevam pesme svog zemljaka. E, tako. Odlično. Izvoli. Hvala. Kada sretok tebe, od tada te volim više nego sebe. Ti ne slutiš šta se u mom srcu krije, da za tobom gori i uzdake bije. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Svakog dana vesela i lepa kao ruža rana, pesmo mi se javiš, a očima šaraš. Ti ne slutiš da mi bol u srcu stvaraš. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Što za tobom mene, pogledaj me nežno, želja moja živa, pogled će ti reći šta mi srce skriva. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Zaškripa pija, od miline sva uzdrhtim ja, mislim dok nekud ideš ti,
Nađe izvor bistre vode. Izvolite. Hvala lepo. Bio je to mini koncert za današnji Badnji dan. A sada ćemo da pričamo o pripremama za
trpezu za Badnje veče i za tako Božić. Mirjana, dokle smo stigli? Stigo je Esek, stiglo je sve ovo što... Jeste, da. Pa evo, već smo skoro pri kraju. Neću reći da smo na samom kraju, zato što treba ovde još da dođe malo i hrane. Mm-hmm. Ove, mi smo podelili ovo sto na dva dela kao i prošlog puta. Ovde je za ove koji vole ove bež varijante, ovo je malo neka plava. Naravno, obavezna pšenica, imamo badnjak, slamu. A možemo li ovu pšenicu da stavimo malo, Aleksandra? Naravno. Evo ovde ćemo da je... stavimo, da nam bude važan detalj za ovu trpezu i da ja zamolim iz pekare, naše prijatelje iz pekare Gurbanovski, da nam se malo pridruže ovde, imamo evo, nešto naravno, specijalno. Evo, naravno, dobrodošli. Izvolite, momci. Evo, možete ovde, samo polako. Ovo je čuvena česnica koja za svaki Božić stiže iz ove pekare. Ovo je ozbiljna česnica. Mnogo godina. Tako će biti i sutra na jednoj svečanosti, ali o tome ćemo nešto kasnije. Da sada prvo proverimo znanje naših gledalaca. Dakle, vreme je za kviz Žikine pitalice. Evo špice. Upoznajte neobične predele i ljude. Saznajte detalj više o tradiciji. Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Proverite znanje i osvojite jednu od brojnih nagrada. E, tako, sada da vidimo kako funkcionišu naše veze. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Gradimir Marjanović iz Zlatibora, Čajetina. Odlično. Gradimire, evo pitanja za vas. Izvolite. Dakle, koji je naziv za hrast koji se na Badnji dan unosi u kuću? Šta vi mislite? Naziv. Kako se zove to hrastovo drvo koje unosimo uveče na Badnji dan? Može beli hrast, može cer. Ne, ali kakav je naziv u narodu za taj? Naravno, badnjak. Badnjak, tako je, to je pravi odgovor. Tačan odgovor i zahvaljujući tačnom odgovoru vi ste dobili... Hvala, Žiko. Omni Aqua, pijete izvorsku vodu i na česmi u kući. Da vas pitam, da li je samo cer ili kod vas na Zlatiboru može i bor? Bor ne može, nikako. Ne može. Dobro, to samo da proverim. U redu je. Hvala, najlepše. Dobro, Žiko. Svako dobro. Idemo dalje. Halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Ja sam Rosa Đurić iz Kragujevca. Iz Kragujevca? Da. Znate li da je... Dan, Žiko. Hvala. Znate li da ove godine Kragujevac obeležava veliki jubilej, 200 godina, od kad je postao prestonica Srbije, od kad je knjaz Miloš preselio prestonicu u Kragujevac. E, dobro, evo i pitanja za vas sada. Pitanje o Badnjem danu i Božiću. Kakva se trpeza priprema na Badnji dan? Posna ili mrsna, to sam mislim. Na Badnji dan se priprema posna. Posna, tako je, to je tačno, to je tačno. Da. Nagrada je na slovu C za vas i vi ste dobili jedan voucher Enmona da nešto prinovite u kući. Čestitamo. Čestitamo, idemo dalje. Tako se valja za Božić. Dobar dan. Halo. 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 Da li je to nešto veza bez veze? Odustao. Neko se prepao, nisu teška pitanja. Imamo li vezu ili... Halo, dobar dan. O, dobar dan, pa gde ste? Jeste išli da sečete badnjak negde? Evo, kod kuće, u praznoj atmosferi, dobar dan i sretan Badnji dan. Tako je. Dobar dan i vama. Jeste li ocekli badnjak, jeste spremili? Ja pa još nisam, Žiko, jer kaže na Ćukovcu je kaže sneg i na Drenovcu. Je li tako? Inače, ja sam iz Starog Trstenika, blizu Male Jasikovice, a još bliže, da pojasnim... A ja sad tako daleko idete da sećate hrast u našoj šumi. Dobro, u redu je, tako je. Evo pitanja za vas, po protekciji. Ajde. Kada se unosi badnjak u kuću? Posle zalaska sunca. E, dobro, na Badnji dan, tako. Da, na Badnji dan, posle zalaska sunca. Tačan odgovor, komšija. Evo i nagrade. Hvala.
Nagrada je na slovu E i to su proizvodi Prizme. Čestitamo, čestitamo. Dobar dan. Dobar dan. Halo. Da? Dobar dan, vaše ime je? Nada. Odakle ste, Nado? Sa Novog Beograda. Nado. Vi ste naravno kupili već badnjak, ali tako? Takav je običaj u gradu. Jesam, radi. Kako da ne, to poštujem. Tako, evo pitanja za vas. Dakle, kako se zove prvi posetilac na Božić? Prvi gost. A znam, položajnik. Položajnik, tako je. Tako je, Nado. Hvala. To je tačno i evo nagrade za vas. Jedan mobilni telefon, Dar NT kompanija, da malo potrošite para i X-LED sjelice da uštedite što potrošite na mobilnom. Eto, tako. Hvala, ovo je lepa Žiko. Kombinacija. Čestitamo. Hvala. Idemo dalje. Halo. Da. Dobar dan. Dobar dan, Žiko. A vaše ime? Zlata. Dobar dan, Zlato. Odakle ste, Zlato? Trstenik. Trstenik. Na Moravi, zapadnoj. Da, na Moravi. Zlato, evo pitanje za vas. Hvala. Po protekciji specijalno pitanje za vas. Hvala. Koji je naziv za slavski kolač koji se priprema za Božić? Ja mislim česnica. Česnica, tako je. Nagrada za vas, zahvaljujući tačnom odgovoru, jedan Filip Dušek, da lepo spava. Hvala vam Čestitamo. Puno. Čestitamo. I ja vama sve najlepše u novoj godini i sve praznike. Takođe, takođe. Sve najlepše, prijatno. Takođe. Imamo još jedno pitanje, da čujemo ko je na vezi. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Živanka Vasić iz Bele crkve. Živanka, evo pitanja u kvizu. Kakva se trpeza priprema za Božić? Mislim, posna ili mrsna? Mrsna pečenica. Mrsna pečenica, tako je. Pečenica se peče danas, je li tako? Jeste. Tako je. Da. Nagrada je na slovu R i Home Plus vama daruje nešto specijalno, Mirjana. Hvala. Nešto specijalno, ova. E, tako, čestitamo. Hvala lijepo i prijatno. Čestitamo, evo, i Home Plus i pekari iz Beograda su nam pripremili ovaj lep sto. A mi ćemo sada da odemo do Kruševca. Gorana nas tamo očekuje sa zanimljivim gostima. Da vidimo o čemu se radi. Gorana, dobar dan. Žiko, pozdrav iz Kruševca. Nije svaki dan, badnji dan, još kad se javljamo iz Lazarevog grada gde je živela knjeginja Milica i odakle se povukla u obližnji manastir Ljubostinju, njenu zadužbinu. Ovo pominjem jer je to i tema našeg javljanja, odnosno umetnički projekat koji je spojio pesnika i kompozitora. Oni su na badnji dan u Kruševcu, u poseti porodici i prijateljima, a da otkrijem i ko su Veroljub Vukašinović, pesnik iz Trstenika i Miroljub Aranđelović Rasinski, kompozitor iz Beograda, a umetničko ime dovoljno govori o tome gde je rođen. Veroljube, o kakvom se projektu radi? Pre svega srećan badnji dan, kao što ste rekli, Gorana sa ovog dvora kneza Lazara iz ove porte Kneževske, knjeginja Milica se u manastiru Ljubostinji zamonašila, gde je kao monahinja Evgenija i sahranjena zajedno po predanju sa prvom srpskom pesnikinjom Jefimijom. Ja sam rođen tu u blizini i Ljubostinja kao velika svetinja i velika inspiracija umetnika, tako da sam i ja napisao nekoliko pesama sa motivima Ljubostinje i imao sam sreću da do njih dođe kompozitor Miroljub Aranđelović Rasinski, da mu se dopadnu i da komponuje divne melodije koje su izvedene prošle godine na Jefiminim danima u porti manastira Ljubostinja. Da kažemo još i pesme su iz zbirke. Pa pesme su iz zbirke Kako je tiho Gospode, a kasnije su objavljene u drugim zbirkama mojih pesama. Hvala Veroljube. Evo da napomenem i da se zahvaljujući Rasinskom ovde na platovu ispred crkve Lazarice premijerno izvode opere sa srednjevekovnom tematikom posvećene staroj prestonici. Vama Rasinski je i Ljubostinja bliska. Jeste, ja sam kao što znate rođen u Kruševcu, u gradu gospodstvenom. Kao dete sam proveo mnogo vremena u ovom Lazarevom gradu, u Ljubostinji takođe. I desilo se da dođem do divnih stihova, svežih, autentičnih, naših, Veroljuba Vukašinovića i od tih pesama koje imaju taj jedan liturgijski bruj, imaju, vezane su za tradiciju, našu slavnu,
i prosto sam napravio jedan ciklus pesama, od pet pesama ciklus Čelinjak gospodnji. I to je izvedeno na 30. Jefimijinim danima prošle godine. Hvala vam na razgovoru, dosta smo pričali. Red je da čujemo božanske glasove trija Aliluja. Još jedan pozdrav iz Kruševca i u zdravlju dočekali Božić. Hristos u sebe pčelice zbira, Hristos u sebe pčelice zbira. Hristos u sebe pčelice zbira, Hristos u sebe pčelice zbira. Sebe pčelice zbira, Hristos u sebe pčelice zbira, pčelice zbira. Zemaljska zdela, nebeski med, matica mati, pčelinji red, na crkvom zvona, kroz vreme svira, Hristos u sebe pčelice zbira, pčelice, pčelice, Hristos zbira, pčelice, pčelice zbira. Hvala lepo, trio Aliluja, a od ove godine radi Božićno seoce kod hrama Svetog Save. Aleksandra Toković je u seocetu, pa da je čujem. Aleksandra, imaš društvo, vidim. Alo? Evo Vuk i Dane, dva brata, došla se ovde u Božićno seoce kod hrama da provedu deo Badnjeg dana, kao i ekipa Šarenice. I ovo sve traje, manifestacija i naravno cijelo ovo dešavanje na platovu kod hrama sve do 28. januara, a nastalo je zahvaljujući Srpskoj pravoslavnoj crkvi, može da mi date još sena, i opštini Vračar, kao i omladinskom pozorištu Dadova. Mi ćemo uskoro malo da prošetamo da vidimo šta se sve dešava.
U dekorisanim kućicama služi se kuvano vino i čajevi, medenjaci i druge džakonije, a bit će i vožnja fijakerom koja će nas vratiti u neka prošla vremena. Ovde u božićnom seosetu posetioci će moći da izaberu i unikatno ručno rađeni suvenire i odeću. E, pa lepo vas je vidjeti danas na Badnji dan u društvu podmatka i oni za kome je u stvari ovo seoce božićno i namenjeno, je li tako? Tako je, pa mi smo ovo božićno seoce napravili u dogovoru sa Hramom Svetog Save, da naprosto imamo nešto u januaru. Naime, nova godina se kod nas završavala 1. januara i u januaru nismo imali nikakve događaje, a treba da napravimo nešto, posebno imamo puno verskih praznika, znači od Badnjeg dana, zatim Božića, Svetog Stefana, zatim Srpske nove godine, Svetog Jovana, Svetog Save, znači ima puno događaja, puno verskih događaja koji stvarno zaslužuju da imamo nekakvo kupljenje. Zato smo odlučili napravimo božićno seoce. Svaki dan će ovde do 28. januara između 17, posle 17 sati biti pozorišne predstave, koncerti, zatim bioskopske predstave. Znači sve što je namenjeno deci i da na taj način naprosto približimo decu hramu i da naprosto uradimo nešto što je dobro da roditelji mogu da dovedu decu ovde, jer ovo je program koji je namenjen isključivo deci. Šetamo božićnim seocetom i onda ugledamo natpis kod jedne od lepih ovih kuća. Vegapčić, sad vidimo šta je. Vuče nešto na ćevapčić. Dobar dan. Dobar dan. U pitanju su posni ćevapi od proklijelog žita. Pa to je baš zdravo. Apsolutno zdravo, jedna zdravija verzija ćevapa, idealna za subotnji i nedeljni ručak. Pa dobro, za nedeljni Božić ćemo malo nešto ipak da se omrsimo, ali za ovaj badnji dan, znači, jesu ukusni stvarno? Svaka preporuka, to su svi začini koji su uvršteni u običan ćevap, genijalna stvar. To je uzdržavanje od mrsne hrane, ali i od loših misli i da budu dobra dela. Dobra dela i da se dobro čini. Evo, ja ću sada idem u crkvu da ostavim nešto para i da uzmem badnjak. Kad se unosi badnjak? Na badnji dan? Na badnje veče. Mi ga uzmem na badnje veče. Da, znamo. Ja sam inače istoričar po profesiji i bavim se malo našom srpskom tradicijom koja je potpuno inače zapostavljena. A prvi put sam videla ovo sad ispred hrama i ja mislim da je to neka vrsta povratka onome što je u suštini srpsko biće. U nekim krajevima se na badnje veče mesi česnica, mesi se od belog brašna, sadrži onoliko delova koliko ima ukućena i u nju se stavlja parica, a ko pronađe paricu, veruje se, u novoj godini će biti srećne ruke. Sutra će biti taj kolačić da će biti parica i prošle godine moj brat izvukao paricu. Šta ti poželim? Da bude dobar ovaj lep badnji dan i srećan ti Božić. Hristos se rodi. Hristos se rodi. U Božićno seoce ovde u Beogradu kod hrama Svetog Save možete doći kad god poželite. Sve do Savindana. Ono što nas danas očekuje je paljenje badnjaka kod male Svetosavske crkve. Zatim u 19 časova u kripti hrama je predstava Božićna priča. A studenti Fakulteta muzičke umetnosti u 20 časova i 30 minuta nude nam operu Ultima. Od ponoći je Sveta liturgija. Hvala ti lepo, Aleksandra. Lepo se provodi u Božićnom seocetu. A mi ćemo sada o česnici i o jednoj lepoj tradiciji koja je u Beogradu već dosta godina. Zoran Pralica, predsednik Unije pekara Srbije i Zoran Grubanovski, predstavnik jedne od najstarijih pekara u Beogradu, su moji gosti. Zorane, vi ste krenuli sa tom velikom česnicom i tim dukatom na Terazijama. Bilo bi lepo da se podsjetimo kako to krenulo i otkud ta ideja. Nastalo je u vreme najteže za naše ljude. U vreme sankcija. Sankcija, kad su nas svi satanizovali. Mi smo sedeli u našem udruženju na Zelenom vencu. Bio je Đorđe, bio je Bobe, bio je Đura Blaževski, bio je Neša Trimčević, bio je jedan čuveni pekar Pera Nikodinovski i naravno Mikan Počeković, ja i Zlatara Stefanović. I bila je ideja šta da radimo, približavao se Božić i onda kaže, može neko napravi veliku česnicu, ja sam imao veliku peć, kažem, ja ću da je napravim. Kolika je bila, Zorane? Pa bila je, verujte mi, nismo mogli više, ali bila je 140 u prečniku. Sa 120, toliko je. Santimetara će. Da, da, da. I ova pekara Zlatara Stefanović je dala dukat i mi smo otišli ispred hotela Moskve, gde je tabla olimpijskog komiteta, smo mislili da je to neko značajnije mesto
I počeli smo da dajemo ljudima, niko nije teo da uzme, bilo je čudo. Zaboravili smo mi bili i običaj i sve to, ali... Sve to bilo. I onda se pojavio jedan čovjek iz Kravica, iz Vornika tamo. I kao uzmi Srbine i on uzme i kaže evo i tako i otišao. Otišao prvi Dukat je u Kravice, otišao, da. Misli se Voja zvao Ramović, ne znam tako. Dobro. Kasnije je nastavljena ta tradicija, sad u toj česnici nije jedan Dukat, ima više Dukata. E pa sad u toj česnici je, kad je Zoran Pralica preuzao Uniju pekara, počelo je da se širiti Dukat. Bogatije, mislim. Bogatije, da. Zoran je uvijek imao dobre sponzore, znao je da nađe te ljude da nas prate. I jedna zanimljivost, 1991. kad smo došli kući, to nije bilo ni novinara, ništa, nikakva pompa. Mene zove Đorđe Ilić na telefon i kaže, si gledaš dnevnike? Kažem, gledam. Kaže, gledaš ovo? Kažem, gledam, ne mogu da verujem. Američka, CNN, ti koji su nas satanizovali, oni su prvi odjavili da Srbi lome česnicu na Terazijskoj, koja je Terazijska česma. E, to je nešto fantastično. A što je dobro, vredi za ceo svet. Zorane, nastavljate tu tradiciju i od ove godine imamo mali preokret. Neće biti česnica na Terazijama, nego ispred hrama Svetog Save. Jeste, mi smo se dogovorili sa Patrijaršijom da ove godine na platovu ispred hrama Svetog Save obeležimo Božić kao najveći hrišćanski praznik i da ove godine posle jutarnje liturgije Patrijarh Irinej osvešta česnicu, imat ćemo dve česnice kao što smo imali do sada, pošto nam je jedna malo pa smo sada prešli na dve, imat ćemo tri zlatnika, darodavac je firma Veselinović, imat ćemo 10 srebrenjaka, darodavac je preduzeće Popović iz Šapca, česnice radimo kao Unija pekara u pekari Trimčević, ovi mladi momci ovde pored, oni će praviti danas popodne i noćas. Isto tako i jedna se pravi u preduzeću AS Braća Stanković, tako da ćemo sutra na neki način uspeti da odgovorimo svima i pripremamo još, da vam kažem, preko 2500 pekarskih paketića, krstića, balona i sve ono što na neki način obeležava ovu veliku manifestaciju. Ukoliko je sutra lomljenje česnice ispred hrama? Za razliku od prethodnih godina, ove godine pomeramo na oko 11 sati. Da li će to biti baš 11, 11 i 10? Zavisi od toga kada se završava jutarnja liturgija i kada će Patrijarh Irinej doći da osvešta česnicu. I želim da kažem da ćemo se posebno pripremiti za sledeću godinu kada je 800 godina Srpske pravoslavne crkve i na neki način već sada pripremamo mnogo, mnogo preduzetnika, da možda sledeće godine ubacimo i nekih 30-50, ako skupimo i više zlatnika i da obradujemo što veći broj mališana u Beogradu. Hvala vam lepo i čestitke za ovu lepu ideju i čuvanje te tradicije. Vrlo je popularna među Beograđanima i gostima Beograda. Da pogledamo sada kakvi su običaji u Banatu. Iz Zrenjanina javlja nam se Nikola Božović. Nikola. Cveta Mijatov iz Melenaca ima 14 godina. Po prvi put želeo je da nastavi lepu tradiciju svojih predaha, da uoči Božića upregne konje u novi fijaker i da nas po lepom januarskom predvečerju doveze do seoskog pravoslavnog hrama Svetog Nikolaja. Jedan od lepih običaja jeste da se upregnu konje. Da, to je tradicija kod nas u selu. Da jašemo 7. januara, dočekamo Božić. Odakle ljubav prema konjima, kada je to poteklo? Pa to mi je urođeno. I mama je ranije držala konje, i tata, i babi, i dede, svi su držali. Ali na kratko. Banaćani neguju još jednu lepu tradiciju, a to je da se deca u oči Božića okupljaju oko crkve, da ih dočekuju njihove majke i bake sa brojnim božićnim đakonijama. Ovde se im peku posno testo, batina, to je za mušku decu uglavnom u kući, pa onda kurjuk, pletenica, to je za devojčice, za devojke, da imaju lepe bujne kose, pa onda za domaćine napravi se testo kao neka krmača ili neka druga životinja, to se tako daje da bude plodno, da bude rodno i tako. Onda sunce koje nas obasjava, mesec sa zvezdama. Tu je bila i neizbežna banatska česnica, ali jedna pećina od testa urađena sve u slavu Hristovog rođenja. Ovo je prilika i za tradicionalno korinđanje najmlađih, kada im se podele i božićni darovi. To beše vrlo davno kod Bitlejema grada. U luho doba noći pastiri čuvaju stada.
Tada se javila zvezda, što prave mudrace vodi i presvetlim glasom reče, Hristo se noće sarodi. Tim pozdravom svetim, što danas svet okrili, pozdravljam ja tebe, moj srpski rode mili. Nek planu srca puno toplog žara, danas se seta u radost pretvara. Danas brat bratu u zagrlji hrli, danas se zemlja s nebesima grli. Nek plane pesma i svetla i čista, u sjaj dolaska spasitelja Hrista. Nek radost nova po svetu hodi, mir Boži svima i Hrista se rodi. Pravoslavni hram u Melencima nastao je krajem 18. veka. Ima izuzetnu duhovnu i umetničku vrednost. Jedna od najvećih vrednosti u našem hramu je naravno i ovaj velelepni ikonostas koji možemo videti, koji je, da kažemo, završen negde u periodu između 1806. i 1816. godine, tada velikog ikonopisca i majstora Arsenija Todorovića. Toplinu božićne ljubavi i sreće iskazali su i članovi Pionirskog crkvenog hora. Do su reflektori svetlošću obasjavali ovo izuzetno zdanje, ispratila nas je božićna pesma koja se širila melenačkim sokacima, doživljaj za pamćenje. Aliluja, aliluja, Gospodi pomiluj. Aliluja, aliluja. Iz Banata vraćamo se u Beograd. Pričamo o još jednoj lepoj tradiciji, o Božićnom sajmu knjiga. Ove godine Božićni sajam knjiga je u Domu omladine. Marija Petrović je tamo. Marija. Božićni praznici nas vezuju za darivanje. Dom omladine otvorio vrata tradicionalnom Božićnom sajmu knjiga. Šta si čitao na raspustu? Čitao sam dosta lektira koje volim. Neki mi se sviđaju dosta. Naprimjer, Tom Sawyer mi se... obožavam Toma Sawyera. A najgora mi je ova Bela griva, zato što je nikako nisam razumeo. Šta biste preporučili najmlađoj publici? Pa za najmlađe možda i najslađe, pred spavanje, moje najdraže bajke, ili recimo bajke o vilama, to su naše nove izdanja. Jako divne ilustracije unutra, tako da mislim da će se u svakom slučaju obradovati. Koga ćete obradovati dobrom knjigom sa sajma? Sa sajma ću obradovati mog kuma, a i sebe. Knjiga je dobar poklon kako za Božić, tako i toku cele godine, tako da se nadam će on uživati isto kao ja. Šta ste izabrali? Ja sam za kuma izabrao Poklonjeno lice, to je jedna knjiga koja se bavi Drugim svjetskim ratom i za mene Moć faraona. Šta preporučujete ljubiteljima književnosti sa ovogodišnjeg Božićnog sajma knjiga? Charlesa Dickensa, jedan bezvremeni autor. Isto dosta naslova Dostojevskog, znači dosta klasika, generalno malo pomalo tih zaboravljenih klasika. Ono novo što nam je izašlo takođe od Gončareva, Oblomov, jedno izvanredno delo te klasiče ruske književnosti, ali takođe tu su i domaći autori, tu je recimo Stevan Jakovljev i Srpska trilogija. Takođe možete pronaći kod nas i romane Dušana Baranina, isto prelepe istorijske romane. Anatolij Kljosov, akademik, profesor sa Harvarda, poreklo Srba i njihova praistorija, gde dokazuje da smo stvarno najstariji narod na svetu. A to je isto poliglota Olga Luković-Pijanović govorila u svojoj trotomnoj knjizi Srbi narod najstariji. Ona je 9 jezika čitala, pisala i govorila. Zatim smo objavili novu knjigu od Milorada Kneževića Vedi starosedeoci Evrope. Moramo da negujemo gde smo bili, šta smo radili i odakle smo, odnosno da smo starosedeoci ovde. Ko ti čita knjige? Mama. A šta najviše voliš kad ti mama čita? Ivica i Marica. Šta će mama da ti kupi na sajmu? Ovo plesna zvezda. Bravo, ti si jedna plesna zvezda. Hvala. Na čemu? Molim jedan veliki lep aplauz za našu gošću, divno. I pozdrav za moje goste. Aleksandar Saša Petrović, operski pevač, sa svojim sinovima stigao je nama u goste. Dobrodošli, Saša. Lepo, na pozivu. Šta se radi? Ima li dosta predstava? U kojim predstavama pevate? Mi smo isto vredni kao i vi, ko Zoljice, Osice, već, pošto smo mi taj kao grad, odnosno ne kao grad... Novi Sad, grad kulture. Pa to je... 2021. Onda smo se jako upregnuli da
mi to podržimo i moj teatar Srpsko narodno pozorište. Mi smo se ovako orijentisali poslednjih godinu dve dana na nacionalni program i onda u suštini smo i iznedrili nekoliko naših srpskih opera. Šta pevate vi u Srpskoj Atini? Pa, u Srpskoj Atini, ja sam kao prvak opere Srpskog narodnog pozorišta i tenor, pevam naslovne role Gvozdenog repertoara, Verdijev repertoar, Pučinijev repertoar. Ono što sada sledi u januaru jeste Toska. Ono što je bilo u decembru, bile su predivne predstave Kneginje Čardaša, operete, znači to malo. Danas ste došli sa sinovima, muzičari su obojice, je li tako? Tako je, muzička porodica. Da, i Luka i Vuk. Luka, klavir je tvoja simpatija, je li tako? Klavir jeste moja simpatija. Tata me uveo u svet muzike i onda ja to sad kao muzička porodica nastupam u svuda. Dobro, Vuk svira jednu zanimljivu trubu koja se zove saksofona. Hvala vam lepo što ste došli. Mi ćemo sada slušati nešto sasvim zanimljivo i specifično. Nećemo slušati neku opersku ariju, čućemo jednu lepu pesmu, Saša. Izabrali ste jednu makedonsku lepu pesmu. Inače, i pored operskog repertoara koji pevam, rado pevam i narodnu muziku. I dosta različitih žanrova. Ovaj put sam izabrao etno pop. Etnopop, tako. Za klavirom će biti Vuk, a za mikrofonom Aleksandar Saša Petrović. Izvolite, molim jedan aplauz dok mi se pripremimo da sve to krene kako treba. Sokoli sira
Luka i Saša što se predstavili. Sada će Vuk. Vuče, ti sa bratom na saksofonu i klaviru izvodiš nešto specijalno. Imate duo koji se zove Take Two, je li tako? Da, evo, mi ćemo danas svirati jednu kompoziciju od Georgea Gershwina. Tako. Zove se I've Got the Beat. Volim jedan aplauz, izvoli. Mikrofon je spreman za tebe. Saša, dođite vi ovde da slušamo i uživamo. Take Two. Treba da donesem maramicu tati da obriše suze. A? Putujemo Aleksandar Žigić iz Amerike sa jednim visokim momkom iz Sombora grada. Aleksandre, izvoli. Evo, Žiko, došli smo do Nikole Jokića. Ovo je njegov prvi intervju praktično za medije u Srbiji posle više meseci. A moram da kažem, Nikola, ti si radio malo i na širenju turizma, jer letos si doveo neke članove i tvog trenera ovde iz Denvera u Sombor. Kako je to bilo? Bilo je... Pa ne samo... Došlo je dva trenera, glavni trener i kondicionalni trener. Došao je trener Ognjen Stojković, koji je ovde trener, srpski trener, ali radi ovde u Denveru, da radi sa mnom, tako da bilo je zanimljivo. Pokazao sam im neke male, da kažem, čari Sombora, koliko god je moguće to bilo u tom kratkom vremenskom periodu. Kako je izgledao taj trening? Vidio sam da je bilo malo i neke velike gume isto. Tako... A jasno, to smo jedan dan izašli napolje, da izađemo malo iz rutine, da izađemo malo iz sale, čisto da bude zanimljivije. Otešli smo na jedan bivši fudbalski stadion i tamo trenirali. To se sad i koristi kao za trening. Jesi ih vodio malo na konjičke trke? Jeste, u stvari oni su došli i tad je moj konj pobedio na trci, tako da oni su doneli neku tu sreću i pobedili smo tu trku. I šta kažu oni inače, ako mislim, utisci bili iz Sombora i Srbije uopšte, prvi put pretpostavljam su bili. Trener rekao da će doći sledeće godine, tako da to mnogo vole, mnogo našu kulturu. Nismo mogli da probaju svoju našu hranu, jer je trener vegetarijanac, tako da onako, malo mi je krivo zbog toga, ali ne važno. Pretpostavljam da i ovde svi u timu i u Denveru znaju da si ti iz Srbije, tako na neki način ti reklamiraš Srbiju širom Amerike. Pa da, mislim, to je nešto što bi ja stvarno teo da prošli neku Srbiju na neki veći nivu, da znaju da sve više ljudi znaju gde je Srbija, tako da je to moj neki cilj.
Iako možemo samo da Žiki Nikoliću, Žiki na Šarenici, cela ekipa gledalištu poželimo srećnu novu godinu ovim putem. Srećna nova godina Žiki na Šarenici, tebi Žiko, svim ostalima. Evo, pozdrav iz Mirna Sotovog puta, Nikola Jokića, direktno. Nikola, hvala puno. Pozdrav, hvala. Hvala lepo i mi želimo uspeh Nikoli Jokiću. Neka bude sve kako je on planirao u ovoj godini. A mi da podsjetimo, velika česnica, lomljenje česnice tradicionalno u Beogradu sutra ispred hrama Svetog Save. Jednu minijaturnu imamo mi danas ovde u studiju, ali ova sutra će imati neku specijalnu šaru, je li tako? Tako je, ove godine smo se potrudili. Može li jedna kamera ovako? Napravimo najbolju šaru do sada. Da pogledamo, priča nam ti o toj šari. Pravili su deca beogradskih pekara, a sledeće godine pripremamo još veću i još bolju od ove. Ovo je sve od testa napravljeno, je li tako? Tako je, pravljeno sve od testa. Odlično. Jestivo testo. Jestivo testo. Hvala, lepo, odlično. Dakle, da podsjetimo još jedan put, lomljenje božićne česnice sutra ispred hrama Svetog Save, posle 11 sati, a sutra u 9.05, nova emisija Žikina Šarenica. Doviđenja, poštovani gledalci, do sutra, a za kraj kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić iz Plandišta. Gledat ćemo igre iz Užičkog kraja. Doviđenja.